Dejan Horvat iz Debeljače je mlad čovek koji ne zna za prepreke. Rođen je slep, ali je rešio da živi život punim plućima. Posao montažera i novinara u televiziji opštine Kovačica rado je prihvatio, iako je za njega to bio veliki izazov. Ono što ga je ohrabrilo jeste da su ga zaposleni prihvatili raširenih ruku. Generalno, neko ko je slep, zavisi kako prihvati, pa reću problem. Ja nemam tih nekih barijera, osim tih nekih fizičkih prepreka koje su, pa ne mogu kažem nepremostive, ali su teže za slepa lica, recimo preći ulicu i tako dalje. Ali nekih, sada kažem nekih fizičkih tih barijera i tako dalje, nemam ja problem s tim, prosto funkcionišem sasvim normalno, naravno, treba nekad i pomoć kolega kad smo na terenu i tako dalje, prvenstveno tu je kamerman i tako dalje. Novinarstvo je jedan jako veliki izazov, da mi je neko rekao da će se baviti time pre, ne znam, 3-4 godine, rekao bi mu da stvarno nije normalno. Ali eto, mislim, život je čudo, putevi su, što kaže, nikad ne znaš gde će da te odvede. I jako mi se dopao posao, jako je dinamičan, ali je prvenstveno bitno da kolektiv prihvati osobu sa invaliditetom. Kako sam otvorio vrata ove zgrade, ja sam prihvaćen prvog momenta. Zaposleni u televiziji Kovačica su Dejana prihvatili, pomogli mu da se snađe, naučili da se kreće, a potom savlada i posao kako novinara, tako i montažera, ističe direktorka RTV OK Nevena Gligorić-Bugarčić. Mi smo Dejana dočekali zaista raširenih ruku i polako, korak po korak, krenuli smo da radimo sa njim kako bi on razvio određene veštine kada je novinarstvo u pitanju, ali ne samo novinarstvo, već i voditeljstvo. Krenuli smo sa radom na radiju gde je on vodio emisiju, međutim Dejan je bio željan novih izazova i novih zadataka, tako da smo i unapredili njegov rad. On je ubrzo dobio svoju autorsku emisiju na našoj televiziji gde je radio razgovor sa povodom. Na naše veliko iznenađenje, vrlo brzo je savladao sve prepreke i razbio sve moguće predrasude. Dejanova ljubav prema muzici traje više od 2 decenije. Kaže da je to njegova prva ljubav. Pored toga što svira klavijature, on i lepo peva. Zahvaljujući muzici svirao je i u Vrnjačkoj banji, gde je upoznao svoju suprugu. Tada je moja supruga živjela u Vrnjačkoj banji, ja sam tamo bio sa bendom, svirao nešto. I tad sam imao koliko 21 godinu, niko ko ja mlad. Ja sam to nešto eskivirao tamo, vamo, hoću, neću. I 2017. smo se našli ponovo i prosto se desilo. Eto, tako da sad imamo, Bogu hvala, 2 zlatne dece, Lazara i Matiju. Lazar ima 2 godine, Matija 4. Pa ako bude Bog dao i ako se budu kockice poklopile, da bude jedna devojčica. Pa ja to sve nekako strpam u jednu rečenicu koja glasi: sve se može kad se hoće. Poruku koju je Dejan poslao i kojom se rukovodi trebala bi da bude podstrek onima koji oklevaju, da uspeju u životu i da dišu punim plućima. On je svoje snove ostvario, dobio posao koji voli da radi, osnovao divnu porodicu, dobio divna 2 dečaka, ljubav prema muzici i pesmi mu omogućava da pored toga što to voli ostvari i dodatni prihod za svoju porodicu. Pa šta je čoveku još potrebno da bi bio srećan i zadovoljan? Gledajući Dejana i njegove ambicije, njegova prepreka zbog vida i ne postoji.